Ne, ali ne znam što da radi. Ti jedino ako me ne voliš, vrati. Ako si se ohladila. Jer u ovom slučaju, ako dođeš ti do kurac, a imamo sve, sve, imamo sve. Ali kako ja tebi da objasnim da kad sam ja taka da to nema veze s tomu, ti svaki put to tako shvatiš, a ne možeš da ti objašnjam. Ti mene tretiraš loše tim situacijama. Ne vezi samo, ti mene tretiraš loše tim situacijama. Ja ničim, nisam čim ne zazovem to tvoju reakciju, nisam ništa nudim. Sve se nisti. Pričali smo ono jutro s prema što sam otišao. Sve je bilo super, sve je bilo lepo, znači ono, osjećam srećan, zaspo mislim, razmišljao o tebi, o nama, napolje, priđem u tom stanu, jebeno. Ustao ovde, obukao se obu papuče, došao pravo kod tebe u krevet. Poljubio te, poželio ti dobro jutro, i to kako si spavala. Ćuti, nema da pričaš, molim. Če se kao da. Ivanko Budalević, ja sam zakonca. Malo sam vidio nešto nije okej. Kako si mi odgovorila i kako si mi pogledala bledu. Nisam spavala cijelo noć. Kroz mene si pogledala. Onda sam ustao i vratio se. Tu više nije bila moja voda. To je bila jedna osoba koju ne poznajem. Tako si se obhodila. Ne znam što više da ti kažem, ne znam više što da ti kažem. Moja lunči bi me dočekala srećna, zagledala bi mi poljubila, stisla bi me jako. Bila bi srećna što sam došao. Ja bi čekala da me vidi. To je moja lunči. Ja moju lunči i dalje volim na više na sve. Više od sebe. Više od sebe. Ja sam to gratis. Ali ajmo, gledaj drugim očima. Mazi mi, što da radim? Ne znam što da radim. Možda da ozdravi. A možda ne, ako je ozdravi, možda bude teško. Ja moju lunči još i dalje. Sve jače, jače volim. Ali meni si ovako. Ali moja lunči moja nekada više kao što nekada vas. Nije, tako, nemoj da pričam. Nije. Nekada isti vaka. Nije. Griješiš, veruj mi, ja te obožavam, volim te najviše na planetu. Veruj mi da griješiš. Pa mnogi umiš te ne zato, da se jako razvoliš. Da budeš u bolnici, ne znam koliko, i da treba da se tako posle slome, možete zatiš ovdje. Halo, aj, brate. Ali nemoš da rade bolje, kad to nije istina. Ja te obožavam najviše, volim te ga znači više od svega na ovom svijetu. Ti si moje zlato, moj život. Samo ne znam kako da se izvučem iz ovog. Ona se izvuče, mene su sad desi, stavno tako. Pa ne primaš da ti tako se posveđaš sa jedinom osobom koja ti ga pravi prijatelj, podrška. Sa osobom koja značiš sve. Sve na svijetu, ti se posveđaš s tom osobom zbog svih drugih. Ali ja nisam žala... Ili da pričaš sa svima drugima, samo ne pričaš. Ali ja nisam žala da se posveđam sa tobom jutros. Onda sa svima drugima priča i svačija reč ima veću težinu od moje. Milan, Jackson, Adriana, onda svi pričaju s tobom i svi ti kažu nešto i svakog kao nešto slušaš i svačija reč ima veću težinu nego moje reč. To mene boli. Muka, evo, puno mi se mi je muka. Ali, zašto mi ćete, ja, da li znači meni to što ono, meni mi je drago što ne pričaju sa mnom, ali
to dalje ništa ne menja. Ja sam prišao tebi, ti si bila odatak, i onda su oni kao svi pričali s tom, i onda si mi prišla kao je sve bilo okej. Ne. Znači, posle njihovog nekih... Nije tako, da, jeste, nije, nego sam se iskulirala.